Ćao svima, ja sam Eleonor i dobrodošli u 10 dana Božića. Danas, kao i svakoga dana, ovih 10 dana pričamo o još jednom slučaju koji se desio uoči Božića i iskreno ne mogu da verujem da i dalje imam pregršt slučajeva kojima mogu da pričam, zato što se toliko užasnih stvari desilo uoči praznika da je to jezivo, iskreno. Božić i božićni i novogodišnji praznici su sezona radosti za mnoge, ali nažalost mnogim porodicama je ta radost uskraćena zato što ih podsjeća na traumatične događaje kroz koje su prošli. Bilo je Badnje veče 2013. godine, kada su dvoje mladih ljudi pronađeni upucani u svom automobilu. Salvador ili ti Salo Belvedere koji ima 22 godine i Ilona Flint koja je takođe imala 22 godine. Pronađeni u svom automobilu na parkingu tržnog centra Mission Valley u San Diego. Sal je bio upucan tačno između oči. Hitno je prevezen u bolnicu gde je 2 dana kasnije preminuo. Znači, još uvijek je bio živ, ali mislim da njegov mozak nije bio živ i da je samo funkcionisao uz pomoć mašina. Ilona se, kako je rekao detektiv, svalila na suvozačevo sedište. Bila je pogođena 2 puta, jednom u leđa, jednom u potiljak i proglašena je mrtvom na licu mesta. Policija je zapravo dobila 911 poziv te noći, te večeri od Ilone. Ilona je bila verena za Salovog brata, Džanija, koji je imao 24 godine. Ona je pozvala hitnu i rekla dispačeru da je upucana. U snimljenom razgovoru između Elone i dispačera ne može se čuti nikakav pucanj. U automobilu su pronađene čaure kalibra 22 i detektivi veruju da je korišćen prigušivač, zato što bi neko definitivno čuo zvuke pištolja, jer su se nalazili na parkingu tržnog centra, nisu bili negde zabačeno da niko ne bi mogao to da čuje. Automobil u kome se par nalazio te noći bio je registrovan na Leonarda Belvedera koji je bio Saloviđanijev otac. Otišli su u njegovu kuću kako bi ga obavestili o tome šta se desilo u kobnoj pucnjavi i o užasu kroz koji je u tom trenutku prolazio njegov sin Sal koji je se borio za svoj život. Džani, Salov brat i Lonin verenik, nije bio nigde. Nisu mogli da ga pronađu i zapravo je prijavljen kao nestala osoba tog dana jer niko nije znao gde je. Detektivi su dobili dojavu koja im je dala nade da će ih dovesti do Đanija. Zapravo, policija je te noći dobila još jedan poziv koji je bio 3 minuta nakon Iloninog poziva hitnoj službi, gde je jedan zaposlen u tržnom centru pozvao hitnu kako bi rekao da je video čoveka prosečne visine kako stoji ispred vozačevog prozora automobila žrtve. I osumnjičeni se odvezao u automobilu koji je odgovarao opisu Đanijevog vozila. Detektivi su odmah počeli da stvaraju različite teorije o tome da je ovo možda bio ljubavni trougao koji je pošao po zlu. Da su Gianni i Lona bili vereni, ali da je Sal bio nekako uključen u njihovu vezu i da se tu nešto dešavalo i da možda došlo do okršaja između braće. Možda je Lona imala aferu sa Salom, Gianni je saznao za to, bio besan i želeo da ih ubije. To je ono o čemu je policija razmišljala u trenutku, Gianni je izvršio ubistvo, ubio ih i pobegao. Međutim, intervju sa članovima porodice, drugim svedocima, kao i prijateljima, ljudima koji su zapravo poznavali ove ljude, predložio je nešto potpuno suprotno. To je da Gianni nikada, ali nikada ne bi pucao svog brata. Da to nema nikakvog smisla i da ne postoji teoretska šansa da se tako nešto desilo i da je Gianni odgovoran za ovu pucnju. Detektiv je rekao, svi sa kojima smo razgovarali, koji su poznavali Gianni, rekli su da to nije njegova ličnost. Detektivi su se fokusirali u tom trenutku na Đanijevu istoriju mobilnog telefona, koga je zvao, šta se dešavalo i gde se nalazi njegov telefon, u nadeji će ga možda pronaći na taj način. Međutim, njegov telefon se potpuno isključio u 11:45 te noći kada su Ilona i Sal upucani i više se nije uključivao. Njegov poslednji poziv bio je poziv rođaku i rođak je rekao policiji da je Gianni otišao u tržni centar da pokupi Ilonu
jer ona nije voljela da vozi i da je to poslednje što je čuo od njega i ono što je znao da je on uradio te noći. Ilonina telefonska istorija pokazala je da je slala Džaniju više SMS-ova pre pucnjave na koje on nikada nije odgovorio. Zatim je pozvala Sala i da je on otišao u tržni centar po nju i da su od ponoći do 1 sat ujutru sedeli na parkingu dok je Ilona zvala lokalne bolnice tražeći Džanija. Mislim da je ono što je ona mislila da se desilo da je on možda doživao saobraćajnu nesreću i da je to razlog zašto je nije odgovarao na poruke. Jer je on pošao po nju, pošao da je pokupi iz tržnog centra i samo se nije pojavio. Onda je ona pozvala Sala ne znajući šta da radi, on je došao kako bi je pokupio i kako bi zajedno propali da pronađu Džanija. Verovatno su mislili da je možda doživao saobraćajnu nesreću, da se nešto loše desilo, da je to razlog zašto ga još uvek nema. 17. januara 2014. znači ovo je pucnjava se desila na badnje veče 24.2013. 17. januara 2014. je Džanijev automobil pronađen i nalazio se dosta udaljen nekih 150 km od San Diego u Riverside. Na suvozačevom sedištu je bilo tragova krvi, a iz vozila se mogao osjetiti truo miris, rekli su istražitelji koji su pronašli ovaj automobil. U ovom automobilu pronađeno je Džanijevo raspadnuto telo. Izvukli su ga iz automobila i uspeli da uz pomoć zubnog kartona identifikuju njegovo telo. Toliko je bilo teško raspadnuto i u blizini tela pronađene su limenke osveživača vazduha sa zalepljenim okidačima. Znači neko ih je zalepio da prskaju konstantno dok se ne isprazne. Činilo se da je Džani bio mrtav 2 ili 3 nedelje i pronađen je metak u njegovoj lobanji. Pogođen je iza levog uha kao da je neko stajao iznad njega i sa strane, rekao istražitelj. Forenzička analiza pokazala je da je isti pištolj korišćen u ubistvu Džanija kao i Sala i Ilone. Ovaj slučaj bio je trostruko ubistvo, a ne fatalni ljubavni trougao. Istražitelji su uspeli da skinu DNK sa trake koja je bila zalepljena na okidaču na osveživačima vazduha i poslali su DNK bazu podataka u nadi da će pronaći nekoga sa istom DNK. Međutim, nije pronađeno ni jedno podudaranje. Te baze podataka imaju DNK i otiske prstiju svih ljudi koji su ikada bili uhapšeni, stavljeni u sistem, što bi značilo da možda osoba koja je počinila ubistvo nikada nije došla u susret sa zakonom, nikada nije bila uhapšena i nije se nalazila u sistemu. 18. januara, manje od 24 sata, nakon što je Džanijevo telo pronađeno, desit će se jedan nepovezan incident koji će možda razrešiti ovaj slučaj. Zaustavljen je muškarac na unutrašnjem graničnom patrolnom punktu San Clemente u Kaliforniji. Sat vremena severno od San Diego. Imao je jurišnu pušku, stotine metaka municije i brojna druga vatrena oružja. Granična patrola takođe je pronašla pištolj kalibra 45, pištolj kalibra 22 sa prigušivačem koji je bio domaće izrade. Ove sve stvari koje su oni pronašli za koje on imao dozvole su značile brojne prekršaje u Kaliforniji. Muškarac je identifikovan kao 29-godišnji Carlo Mercado. On je bio registrovan i vlasnik 2 vatrena oružja i nije imao krivični dosije. Puštenje na lice mesta oružje mu je oduzeto. On je bio slobodan da ode, međutim, Ministarstvo pravde Kalifornije specijalni agenti su nastavili da ga prate zbog posjedovanja ilegalnog pištolja 22. kalibra i takođe prigušivača. 4 meseca nakon ubistva policija je konačno uspela da prikupi dovoljno dokaza da bi mogla da uhapsi Mercada i on je uhapšen aprila 2014. Mercado se izjasnio krivim da je imao ilegalni prigušivač i kao deo dogovora koji je imao sa policijom morao je da da svoju DNK kako bi otišla u njihov kodis i DNK Karla Mercada se poklapala sa DNK analizom koja je pronađena u automobilu u kojem je bilo Džanijevo telo. Detektivi iz San Diego povezani su sa specijalnim agentom koji je zaplenio Mercadovo oružje
i uspeli su da balističkom analizom potvrde da je ovo oružje korišćeno u trostrukom ubistvu. Pored toga imali su i telefonske snimke koji su postavili Mercada na mesto zločina te noći. I ovaj čovek, Carlo Mercado, je 28. juna 2014. optužen za trostruko ubistvo. Detektivi su stvarali različite teorije zašto, koji je bio motiv, zašto bi Mercado ova ubistva izvršio. Povezali su ovo ubistvo, to je kao motiv za ubistvo, sa tučom na parkingu kada je Gianni stigao po Ilonu. Istražitelji veruju da je Mercado upucao Giannija, a zatim se odvezao svojim automobilom, znajući da će ga policija tražiti, i zaplenio registarsku tablicu preko legitimne. Mercado se zatim vratio na parking ispred tržnog centra i tu su se nalazili Sal i Ilona, koji su videli stranca u Gianniovom automobilu, tada je on okrenuo pištolj na njih. Ono što istražitelj izjavio, učinio je to zato što je ili živao u svetu mašte u kome je mislio da je ubica, ili je živao u ovom svetu gde nije mislio da može da bude odgovor. Mercado, u trenutku kada je bio osuđen, imao je 31 godinu, priznao je krivicu i osuđen je na 3 uzastopne doživotne kazne bez mogućnosti uslovnog otpusta, što znači da će do kraja svog života biti u zatvoru. Iskreno mi i dalje nije jasan motiv, pored čitanja različitih izjava detektiva i istražitelja, koliko sam ja shvatila, ono što se desilo, ostaje došlo do nekog okršaja između Mercada i Gianija na tom parkingu, da su oni posvađali, da li su se poznavali, ali su se posvađali i nastala neka vrsta okršaja gde je Mercado ubio Gianija i stavio njegovo telo u automobil i odvezao se sa tržnog centra, gde je Ilona izašla, videla da ga Gianni nema, zabrinula se, zvala Sala, Sal je stigao i oni su sedeli na parkingu pokušavajući da shvate šta se desilo sa Giannijem i gde je on. Tada se Mercado vratio na parking u Giannijevom automobilu i upucao Ilonu i Sala u automobilu Salovog i Gianijevog oca. Zatim se ponovo odvezao i ostavio Gianijev automobil tamo gde je kasnije pronađen, u blizini Riversida, i verovatno se nadao da nikada neće biti uhvaćen za ovo ubistvo. Iskreno, jako je velika sreća zato što je uopšte uhvaćen, jer da ti granični policajci koji sad na tom kao unutrašnjem graničnom prelazu između saveznih država nisu njega zaustavili i pregledali šta ima u svom automobilu i videli da ima neke ilegalne stvari, kao što je bio taj prigušivač, postoji velika šansa da nikada ne bi bio uhvaćen, ili da su oni njega zaustavili i da nisu baš opratili pažnju na sve što ima u svom automobilu i da su neke od tih stavki bile ilegalne, da su ga samo pustili, opet ovaj slučaj ne bi bio rešen. Tako da mi je drago zato što se rešio, zato što su uspeli da razaznaju šta se zapravo ovde desilo i da je Mercado taj koji je ubio ovo troje ljudi. Jedino što sam uspela da pronađem kao mogući motiv jeste da je Mercado želeo da ukrade Gianijev auto i da je to bio okršaj između njih dvojice, da Gianni nije želeo da mu prepusti automobil i ovaj ga je upucao i odvezao se zajedno sa njegovim telom. Navodno, ono što se desilo i razlog zbog kojeg se Mercado uopšte vratio na ovaj parking jeste kako bi uzeo svoj motor koji je ostavio kada je pokušao da ukrade Gianijev automobil i kasnije se odvezao sa njegovim automobilom. Znači, njegov motor se i dalje nalazio na parkingu, on je želao samo da dođe da pokupi svoj motor, ali Ilona i Sal su prepoznali automobil, znali su da je to Gianijev automobil i tada je ubio i njih. Ne mogu da zamislim grošta je prolazila Belvedere porodica u trenutku kada se ovaj zločin dogodio. Nisu izgubili samo jednog, već oba sina. Prvo su verovali da je jedan sin potencijalno ubio njihovog drugog sina i svoju verenicu. I mogu da zamislim samo kakve priče su se širile gradom, mogućoj aferi, u tome šta se dešavalo, jer sam i policija verovala u to da je ovde bila u pitanju neka afera i da se nešto slično desilo, što je bila potpuna glupost i nije uopšte ono što se desilo. Tako da verujem da im je bilo drago što su uspeli barem da očiste ime svog starijeg sina Gianija, ali u isto vreme, saznavši da su izgubili njega, da su izgubili oba sina od strane nekog čoveka i da su se bukvalno samo našli u
na pogrešnom mestu, pogrešno vreme. Da nije bilo nikakvog razloga niti motiva zbog koje bi ovaj čovek želeo da ih ubije, da se oni nisu poznavali, da nije bilo nikakve veze između njih, barem koliko mi znamo, i da su izgubili dva sina. Mislim, strašno. I par koji bi oko srećan i zaljubljen, koji su se verili i radovali se svoj budućnosti, su brutalno ubijeni iste noći. I zamislite samo to Ilonu koja je bila upucana i koja je imala dovoljno snage da pozove pomoć. Prosto jezivo je da se, to se desilo na parkingu tržnog centra. Nije bilo nikakav zapačen deo grada gde niko to ne bi mogao da vidi i čuje. Znači desilo se na parkingu tržnog centra. Mislim, ti parkinzi znaju da budu malo jezivi, ali opet ne bi se baš očekivali da se ovako nešto desi. Stvarno jezivo i zastrašujuće. Jedina stvar koja je dobra u ovom slučaju jeste to da je Mercado dobio kaznu koju je zaslužio. Da je dobio doživotnu kaznu bez mogućnosti izlaska iz zatvora, što mislim da je jedina kazna koja je pravedna u ovom slučaju. Sve manje od toga bi bilo užasno. Mogućnost da on izađe iz zatvora bi bilo užasno. Očigledno da je ubio nekoga ne razmišljajući dve sekunde o tome i verovatno da izađe iz zatvora bi ubio ponovo. Ali hvala Bogu, ne moramo da brinemo o tome, barem se nadam da se njegova kazna neće menjati jer se do danas nije promenilo još od te 2014. godine i da je on i dalje u zatvoru i da će provesti ostatak svog života tamo. Sada je prošlo skoro 10 godina, 2014. godine, bukvalno mi nije dobro kada pomislim o tome. Jer u mojoj glavi 2014. je bila prepra godina, ali očigledno nije. Okej, cool. Uglavnom, to je to što se tiče današnjeg videa. Pišite mi do komentarima šta vi mislite o ovome i da li smatrate da je kazna koju je Mercado dobio pravedna i da li je zaslužio možda manju kaznu, možda vi mislite tako, ne znam, pišite mi. Ako vam se video dopao, obavezno ga lajkujte, subscribe-ujte moj kanal ako već niste uradili, zapratite me u društvenim mrežama, Instagramu i TikToku. Također možete da zapratite moj Patreon ako želite rani pristup ostalim videima 10 dana Božića i također zapratite moj podcast Generacija ubica, a mi se vidimo sutra sa mojim novim videom. Ćao!